Otvaram 17. sednicu Odbora za privredu, regionalni razvoj, trgovinu, turizam i energetiku i konstatujem da sednici odbora prisustvuje 10, ili tako, od 17 članova odbora i da u skladu sa članom 80 Poslovnika o radu Narodne skupštine postoji kvorum potreban za rad i odlučivanje. Pozdrav bih sve prisutne i samo da napomenem da sednici prisustvuju znači Dubravka Drakulić i Irena Bulatović. Dobro ste se, na brzinu. Zahvaljujem se svima što u ovakvim okolnostima ipak održavamo sednicu, znači nemamo obstrukcija, nemamo zviždaljki i tako dalje. Prelazimo na utvrđivanje dnevnog reda, stavljam na glasanje predlog dnevnog reda koji ste dobili svi u prilogu. Molim vas da se izjasnite. Zaključite glasanje i konstatujem da smo jednoglasno usvojili dnevni red. I pre nego što pređemo na red prema utvrđenom dnevnom redu, predlažem da obavimo raspravu o podnetim amandmanima, da se jednim glasanjem izjasnimo o amandmanima koje vlada nije prihvatila, takozvano grupno glasanje. I stavljam na glasanje predlog, molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje i konstatujem da je većinom glasova prihvatio ovaj predlog. Prelazimo na rad prema utvrđenom dnevnom redu. Predlog zakona, prva tačka, predlog zakona o upravljanju privrednim društvima koje su u vlasništvu Republike Srbije u pojedinostima i na predlog zakona narodni poslanici su podneli 134 amandmana, amandmane su podneli narodni poslanici Marijan Rističević, Aleksandar Olenik, Aleksandar Jerković, Gorica Gajić, Dejan Šulkić, Milorad Kabojević, Zoran Stojanović, Predrag Marsenić, Zoran Sandić, Marko Ristić, Milica Đurđević, Staminkovski, Nikola Dragićević, Strahinja Erac, Dragana Miljanić, Dragan Nikolić, Zoran Zečević, Bojana Bukomirović, Radomir Lazović, Robert Kozma, profesor dr. Jelena Jerenić, Marinika Tepić, Borko Stefanović, Danijela Grujić, Janko Veselinović, Vladimir Obradović, Ana Oreg, Željko Veselinović, Jelena Milošević, Marija Lukić, Pavle Grbović, Slaviša Ristić, Dalibor Jekić, Natan Albahari, Tatjana Pašić, Đorđo Đorđić, Nebojša Zelenović, Aleksandar Jovanović, Danijela Nestorović, Nikola Nešić, dr. Jelena Kaludžić, Milinika Nikolić, Nebojša Cakić, dr. Đorđe Miketić, Stefan Jovanović, samo da ne preskočim, profesor dr. Tamara Milenković, Kerković, Boško Obradović, Borko Puškić, Milovan Jakovljević, Ivan Kostić i Radmila Vasić. Mišljenje vlade nam je dostavljeno. Nije još. Šta, nije stiglo? Svaki čas je stiglo. A što češ, zašto nije dostavljeno? Dobro, prisutni su poverenici vlade i molim vas da neko od poverenika uzme reč i da se prijavi i da nam kaže nešto o ovim amandmanima. Ja mislim da, sad je da, nije kao, sad vam ja dajem reč, izvolite. Hvala lepo, ja sam Dubravka Drakulić, pomoćnik ministra privrede. Na jutrošnjoj sednici vlada je usvojila mišljenje kojim predlaže Narodnoj skupštini da odbije sva 134 amandmana koji su podneti na predlog zakona o upravljanju privrednim društvima koji su u vlasništvu Republike Srbije. Ukoliko ima dodatnih pitanja, u toku diskusije tu smo da odgovorimo na isto. Hvala. Otvaram pretres u pojedinostima i molim vas da se prijavite za reč ako želite po amandmanima. Gavrilović, kolega, izvolite, imate reč. Dragi kolege i predstavnici ministarstva, u ovoj sednici nisam podneo ni jedan jedini amandman. Iako sam se ozbiljno spremao za ovo i pročitao sve predloge zakona, osim, nisam i teo da uzmem u razmatranje zakona o budžetu, iako na čelu znam i pročitao sam šta kaže Fiskalni savjet i, da kažemo, protrčali smo kroz sve to. Govorim uopšteno zato što smo odlučili da Demokratska stranka kao poslanička grupa apsolutno ovo zasedanje smatra potpuno neregularnim. I moram vam reći zašto se, ako vas to zanima, mislim da je bitno da znate, zašto se
ponašamo ovako kao što se ponašamo. Ja bih vas samo zamolio da se držimo dnevnog reda, a sve to možete dole na konferenciji za štampu. Nemojte pogrešno da shvatite. Znači, sad su na dnevnom redu amandmani na predlog zakona o upravljanju privrednim društvima. Ako možete nešto nam kažete... Pa i zakon o privrednom društvu. Ako možete nam kažete nešto o amandmanima koje su podnele kolege, većina tih amandmana je briše se, ja sam dugo poslanik i uvek sam bio protiv tog takvog obstruktivnog ponašanja sa briše se nešto, to ne znam što to znači. Mi pričamo o amandmanima, ali rekla je koleginica iz ministarstva da možemo da postavimo razne pitanja koje nam hoće da odgovori. Izvolite, možete postaviti pitanja u vezi amandmana, pošto je ta tačka dnevnog reda, tako da izvolite, nastavite. U redu. Odužit ćemo vam vreme ovo izme. Nema problema, ne morate, možete i da mi uzmete, nije problem. U atmosferi u kojoj mi funkcionišemo, moram da vam postavim sad određena pitanja, vidjet ćete i sami da nikakvog smisla neće imati ova diskusija, jer šta Guden rekao, to je potpuno za vas nebitno. Prvo, član 26 moram da pohvalim što stoji u ovom zakonu, zato što taj član, na nešto što smo ukazivali ranije i zbog čega je većinom i povučen zakon ranije iz procedure, ukazao, vidite, ja znam na pamet taj predlog zakona, gde je ukazano da ne može da se zloupotrebljava imovina samog preduzeća, da sami funkcioneri i vršioci dužnosti direktora i direktora imenovana lica, izabrana lica, ne mogu da budu aktivno u određenoj političkoj kampanji, da ne mogu aktivno da podržavaju političke stranke i tako dalje. To je dobro, ono što nije dobro, što u kaznenim odredbama u ovom zakonu nisu predviđene kazne za nepoštovanje odredba iz člana 26. Naravno, vi to nećete prihvatiti, jer zašto bi se neko kažnjavao i ono što govorimo od maja meseca, odgovornost je bitna, vidi se u ovom zakonu da to nije prihvaćeno. Druga stvar koja je u zakonu predviđena, a koja nije bila predviđena u prethodnom nacrtu ili predlogu, kako da ga kažemo, jeste ta da imate sada mogućnost da se izabere vršilac dužnosti direktora bez javnog konkursa na period od godinu dana, ali nemamo nikakav problem da to bude i dve ili tri ili četiri godine, jer ne postoji nikakav član koji će nama to na drugi način to da zabrani. Odgovornost je dobro što se pominje na više mesta u samom zakonu da želi da se istakne odgovornost vršilaca funkcija i na jednom mestu je etički kodeks. I mene zanima da li će, na koji će način to zaista u stvarnosti da funkcioniše, jer dosta toga je pisalo na papiru i ne postoje nikakva obezbeđenja da ta odgovornost zaista bude isprovedena. Hoću vam kažem, to je samo jedna lepa fasada i zato ovaj zakon u ovim okolnostima koji se donosi neće doprineti nikakva poboljšanja. Sa druge strane imamo veliki broj u članovima kozmetičkih izmena. Kada pogledate svaki član koji je napisan, recimo, u prethodnom predlogu i nacrtu, trudio se sada ovaj novi zakonopisac ili zakonodavac da napravi što je moguće drugačiju formu, da to ne bude isto. Pa to sad više nije plan upravljanja, nego su sada smernice ili, da kažemo, to je jedan primjer kako sve ostalo funkcioniše. To nije uopšte, da kažem, ne znam, kad čovjek to pogleda, shvati da ta izmena je rađena čisto da se pokaže da mi možemo nešto drugačije da uradimo. U suštini, samo je pitanje član 26, koji, naravno, kako sam rekao, nema nikakve kaznene odredbe koje ga prate i to se potire samim tim što je omogućeno da sada imamo izbor lica na godinu dana po zakonu, kako piše, bez samog konkursa. S druge strane, ozbiljna zamerka u vezi sa ovim zakonom jeste način na koji će se vršiti ta sama privatizacija, odnosno kako će se doći do toga da DOO društva i AD društva koja prelaze iz javnog preduzeća, te forme u formu DOO i AD, kako će i ko će kontrolisati, ko će biti kupci toga, odakle se poreklo kapitala, ko su ti ljudi, eventualno dokapitalizacija, jer smisao ovog zakona je da se otvori mogućnost prema raznim poglavljima koje imamo u pregovorima sa Evropskom unijom, da se može privatizovati, da se može koristiti privatno vlasništvo u private public partnership, je li tako, ili da može se, postoji neki joint venture, ili da možemo da imamo jedan udruženi projekat u vezi sa radom nekih određenih poslova koji su bitni za nivo republike, regiona, opštine i tako dalje. Tako da,
sa te strane mi smo samo regulisali da to može da bude deo OIAD i kako će vlada onaj lica koja treba da budu tu izabrana, na koji način će ih ona birati, ali uopšte nije regulisalo što bi trebalo, na koji način ćemo mi iskontrolisati te ljude koji to kupuju. Zašto to kažem? Pa zato što smo svedoci poslednjih desetak, a i 20 godina, nisam, ne skidamo odgovornost sa stvari koje smo radili mi dok smo bili na vlasti, ali to treba ispraviti, znači ne treba samo reći vi ste radili pa ćemo sad i mi to da radimo, prosto možemo, to nam je zanimljivo, nego kako ćemo zaista da napravimo jednu vrstu odabira ljudi koji će koristiti, biti oni ljudi kojima ćemo se obraćati, adresirati, jer će oni vršiti neka javna ovlašćenja, radit će neke poslove koje do sada rade javna preduzeća, da li će to biti ljudi koji će samo biti investitori kojima je to cilj nešto da zarade ili neko koji zaista hoće time da se bavi ozbiljno, mislim da je to veliki nedostatak u zakonu, mislim da je to veliki nedostatak generalno u modelu privatizacije koju mi imamo u poslednje vreme, tako da statistički gledano mi možemo uvek novac da dobijemo sa strane još u narednom nekom periodu, ali je pitanje kako ćemo mi to da iskoristimo. Na kraju krajeva, ako je nama merilo da u državi imamo ekonomske pokazatelje, fiskalne, monetarne, bilo kakve, da su oni okej, da su dobri, da rastemo, pa jedna od stvari koju sad vidimo da se dešava, nama raste dinar, aprecijacija dinara postoji, i onda ćemo mi reći za istu količinu dinara imati veću količinu evra na kraju godine, pa ćemo reći da ostane to isto, veći nam je BDP u evrima. A u suštini to nije tako. Znači, govorimo o jednom zakonu koji je vrlo osetljiv, ja smatram da je ovo vrlo, vrlo važan zakon. Nažalost, moje iskustvo je da šta god od amandmana opozicija da predloži, nema nikakvog smisla. Koliko god da se mi trudimo, koliko god da uložimo neko svoje znanje, možda smo mi, možda više znate od nas, sve je to okej. Ali je nemoguće da od hiljade amandmana nijedan ne bude prihvaćen. Osim da kažem, evo dva moja su prihvaćena zbog pravopisne greške, mislim potpuno da li tačka ili zarez. I zato je ovo sve izgubilo smisao. I zato mi se ovde sedimo čisto forme radi da ovo prođe kroz ovaj odbor i dode i pitam se, jeste vi zadovoljni, sve okej, ćemo zaista budemo na kraju nekog našeg mandata kad se završi, da će to biti u decembru, da će to biti za 4 godine, potpuno nebitno, jer ćemo iza sebe ostaviti nešto što ćemo kažemo, ovo je stvarno dobro urađeno, ili baš zbriga, nema veze, učestvovao sam u tome, nisam ja kriv, nisam ja bio taj koji je postavio tog tamo direktora. Tolike posledice ovaj zakon može da proizvede, vrlo lako se vrši, vrlo lako može da se izvrši vlasnička promjena, struktura i svašta, a odgovornost nije propisana u procedurama, nego samo deklarativno. Toliko. Hvala, pre nego, samo pa se prijavite, pre nego što dam reč. Ja sam poslanik od 2008. godine i imali smo i smislenih rasprava u parlamentu kada se podnose smisleni amandmani i onda se razmenjuju argumenti za i protiv i bilo je i divno učestvovati u takvim raspravama i na odborima koji su trajali po par sati gde se polemiše i o zakonu u načelu i o amandmanima koji je imao neki smisao i bilo je prosto zadovoljstvo učestvovati na takvim sednicama odbora i u takvim plenumima kada se vodila konstruktivna rasprava. Od kada se krenulo sa amandmanima briše se, to je izgubilo svaki smisao jer je to tačno očigledno da se ide u klasičnu opstrukciju. Naravno, pravo, ustavno pravo poslanika da podnese amandman, makar i briše se, ali to ne vodi ničemu i zato dolazimo do situacije da se odbijaju toliki broj amandmana. Hteo sam kolega da vam kažem kao eto, neko ko ipak dugo u parlamentu i žao mi, ja se nadam da ćemo se vratiti kad god, da li bili izbori, ne bili izbori i posle toga u takvu vrstu rada, režima rada parlamenta, što bi mi bilo prosto zadovoljstvo da to vidim i da čujem, jer tad se i vidi ko koliko zna i koliko može da ima argumenata
I stvarno mislim da me pogrešno ne shvatite i nemam ništa pravo, opozicija ima pravo na svoje delovanje, to će građani na izborima da kažu, možda sad zloupotrebljavam ovaj mikrofon, ali nekad mi se čini da u nedostatku argumenata i bilo kakve priče, dohvatite se pištaljki i radite ono što se i juče i danas dešava u plenumu, ja to kao neko ko je ovde dugo ne mogu da prihvatim, ali kažem, vaše je pravo, opozicija, da radite šta hoćete, a o tome će najbolju reč dati građani na izborima. Hvala, izvolite, imate reč samo da odgovorite gospodinu Gavriloviću. Meni je žao što gospodin Gavrilović nije bio kad smo imali sednicu odbora, kada smo raspravili o zakonu na čelu, ali eto, pružili smo mu Hvala, ako mi dozvolite, ja se onda ne bih strogo držala dnevnog reda, ali prosto... Ja bih se osvrnula, vezano za ovo što je gospodin Gavrilović pričao, na jednu, da objasnim kako je trajao celokupan proces i kada je počeo. Naime, 2020. je vlada usvojila polazne osnove za uspostavljanje politike državnog vlasništva, zatim u aprilu 2021. strategiju državnog vlasništva i upravljanja privrednim subjektima koji su u vlasništvu Republike Srbije i u junu mesecu, znači 2021. godine, akcioni plan. I strategija i akcioni plan su javno dostupni dokumenti objavljeni u službenom glasniku Republike Srbije na sajtu Ministarstva privrede. Za strategiju smo imali javnu raspravu. Za zakon, za nacrt zakona u decembru 2022. od 1. do 20. decembra 2022. godine održana je javna rasprava. Dobili smo jako mali broj primedaba i sugestija od 3-4 privredna društva državna i 2-3 ministarstva, ako se dobro sećam. Hoću da kažem, ceo proces je bio transparentan, mogli su da budu, odnosno da primetbuju, da daju sugestije svi oni koji su to želeli. I ništa se nije desilo preko noći. U strategiji i u akcionom planu smo definisali novi zakonodavni okvir kao obavezu i promenu pravne forme javnih preduzeća u društva kapitala. Kada je reč o promeni pravne forme javnih preduzeća, pošto je i to izazvalo najviše, da tako kažem, polemike i interesovanja u javnosti, ja moram da kažem da je ovaj proces započeo jako davno. 2011. su recimo Železnice promenile pravnu formu. 2016. godine je Elektromreža promenila pravnu formu. 2019. je Transnafta je promenila pravnu formu. Znači, to nije ništa što je zabranjeno, to nije ništa što je neuobičajeno. Ono zbog čega mi sada, a i strategijom smo se obavezali da ćemo izvršiti promenu pravne forme javnih preduzeća, ono zbog čega mi to sada radimo zakonom jeste da bi obezbedili da ovaj zakonodavni okvir može da se primeni na sva državna preduzeća, jer sada državna preduzeća, postoje, da kažem, tri tipa državnih preduzeća. Ona na koja se primenjuje zakon o javnim preduzećima, ona su ili u formi javnih preduzeća ili u formi privrednog društva, koje obavljaju delatnost od opšteg interesa, i treća grupa jesu državna preduzeća koje ne obavljaju delatnost od opšteg interesa. Sva ova tri tipa državnih preduzeća imaju različitu organizacionu strukturu i različite organe upravljanja. To smo videli kao manjkavost. S druge strane, razvoj korporativnog upravljanja i u ovim javnim preduzećima koja su doživjela transformaciju je ograničen zbog toga što su oni dužni da pre svega primenjuju zakon o javnim preduzećima, a tek onda zakon o privrednim društvima, koji je u stvari zakon koji postavio univerzalna pravila o vlasništvu i upravljanju. Ono što korporativno upravljanje obezbeđuje jeste to da država će ostati vlasnik državnih preduzeća, njena uloga će biti da postavlja ciljeve, a da će upravljanje prepustiti profesionalnom menadžmentu koji će biti odgovoran za sprovođenje tih ciljeva. Jedino nisam razumela o kom članu predloga zakona pričamo kada pričamo o privatizaciji, s obzirom da je postupak privatizacije uređen posebnim zakonom, zakonom o privatizaciji. Tako da nisam razumela koji član ovog predloga
smo diskutovali, pa ne mogu da dam odgovor kada je reč o privatizaciji, jer predmet ovog zakona nije to. Hvala. Da li se još neko javlja za reč? Nemamo u sistemu više prijavljenih. Stavljam na glasanje amandmane. Molim vas da se izjasnite glasanje, znači objedinjeno svim amandmanima. Šta, ne glasamo ja? Dobro, ne vađe. Glasamo objedinjeno za sve, da, onda ne glasamo, da. Šta glasamo? Ponovite glasanje, molim se, izvinite. I u pravu ste, da. Zato što su objedinjeni svi amandmani koji su podneti i pošto ih je vlada odbila, ja sam stavio, znači, na grupno glasanje sve ove amandmane koji su odbijeni. Eto, to je... Molim vas da se izjasnimo o svim predloženim amandmanima koje smo objedinili u prvoj tački, da. Mi zajedno, ti si prva, ti si... Ja tebe pratim, ti... Ja moram... Nisi, ja? Dobro, zaključite glasanje. Konstatujem da odbor nije prihvatio amandmane. Izvestilac odborne sednice Narodne skupštine je predsednik odbora. Pošto smo obavili razmatranje tačke utvrđenog reda, zaključujem 17. sednicu i svima vam se zahvaljujem.